Možete preći ulicu Kralja Petra. Možete preći ulicu Kralja Petra. Ovako je izgledala najprometnija raskrsnica u Staropazovačkoj opštini tokom vikenda, bez saobraćajnih gužvi, bez trubljenja i užurbanih ljudi. Centar Stare Pazove bio je pust tokom najdužeg policijskog časa u Srbiji, koji je trajao 40 sati. Tri lica koja nisu sa teritorije Stare Pazove su uhapšena, a Staropazovačka policija izvršila i kontrolu oko 200 lica koja su imala neophodne potvrde i dozvole za kretanje tokom policijskog časa. Dakle, naši sugrađani poštovali su uvedenu meru zabrane kretanja. Ovo vikendom u kući. I budem što više kući, da ne izlazim napolje, zbog političkog časa. Sa porodicom, kompjuter, televizija, filmovi, druženje i to je to. Da li vam teško pada kućna izolacija vama i vašim ukućanima? Pa ne toliko sad da je do te mere da ne možemo da izdržimo. Uglavnom nađemo to slobodno vreme da iskoristimo na pravi način. Radim, pošto radimo od kuće i suprug i ja. Gledam razne kurseve, čitam knjige, igram se sa kucom i macom, kuvam, sređujem kuću i tako. Policijski čas koji je uveden pre izvesnog vremena radnim danima još uvek ostaje nepromenjen. Važi od 17 sati uveče zaključno sa 5 sati ujutro. Napuštanje domova nakon 17 časova i pre 5 časova ujutru moguće je isključivo iz hitnih medicinskih razloga, uz radnu dozvolu ili posebno odobrenje nadležnih organa. Za penzionere i dalje važi 24-časovni policijski čas svakog dana, osim dana kada imaju 3 sata za kupovinu. Stručnjaci kažu da je povećani broj obolelih od novog koronavirusa rezultat našeg ponašanja u prethodnim danima. Videćemo za sljedeći vikend kakvi smo bili ovog vikenda. Budimo odgovorni prema sebi i prema drugima. Ostanite kod kuće.